Gospodine Tomiću, od želje do mogućnosti. Želeli smo, nismo realizovali, imali smo nekompletan tim, prinudan tim. Malo toga je urađeno u završnici. Poraženi smo od ekipe koje je trebalo pre svega kazniti iz prostog razloga što je igrala kako je igrala tokom ovog prvenstva, ali to je tako kako je. Vaš komentar? Pa, ja bih rekao da je pobedila ekipa koja je imala više želje za pobedom i to je bila ta prevaga, ta želja i borbenost. Iako u 90 minuta u principu su napravili tu jednu polu priliku i realizovali, a naravno fudbal se igra za to i pobedi pobednička želja i pravo da vam kažem, jedva čekam da se ova takmičarska godina i ova takmičarska sezona završi, jer mi je muka i moja razmišljenja su praktično onako ovog trenutka, što kažu, kad je sve ovo u pitanju onako dosta sumorna i teško neke stvari mogu da prihvatim kao deo fudbalskog ambijenta i fudbalskog načina igranja fudbala u jednoj ozbiljnoj organizovanoj zemlji kao što bi trebala da bude zemlja Srbija. Da odmorimo glave, da probamo da idemo na godišnje odmore pa da nam vidimo posle toga šta nam je činiti. Da pobegnemo ako je moguće od svega, da se presaberemo, da vidimo ko nas je gde i kako sve isprevario, krao i tako dalje. Nažalost, govorimo grubim rečima umesto da govorimo o fudbalskoj igri, o centar šutevima, golovima, dobrim potezima i tako dalje. Pa ja hoću da kažem još jednom, ja bez obzira na današnji poraz, zaista mislim da je ekipa Radničkog na u ovom takmičenju, u ovoj takmičarskoj godini dosta toga lepog napravila i tamo gde je objektivno trebalo i moglo da se igra, mislim da smo igrali dobar i kvalitetan fudbal, tako da je cela ta priča eto u tom nekakvom kontekstu, a treba sve ovo da se završi, da se lepo slegne, da čovjek ne priča niti sa emocijom. Ja, iako ovog trenutka nema emocija kod mene u posle ove utakmice, ali jednostavno da se sve ovo završi pa da se trezvena analiza pravi i da se vidi šta i kojim putem dalje ići. Hvala lepo. Hvala.